Vita Tarot u jednoj emisiji izrazio je i zabrinutost za Maju i jednostavno je i otkrio sljedeće, da Maja ima mnogo neprijatelja, kao što je bilo i prošli put i pretprošli put. Od tih zavidnih i zlobnih ljudi govorio je on i otkrio ako bi ušao u reality program da je spasio prvo Maju od svih tih zlobnih ljudi. Međutim, voditelj ga je upitao da li zna ko je Taki nedavno zapalio automobil, a on odgovara na to. Taki nije ni folirant, ni prevarant, to nije zbog njega, već zbog Maje, govorio je Vita Tarot. Da li će on ući u najgledaniji reality program Zadruga 7 elita, to će vrijeme sigurno da pokaže, ali zasigurno nedavno ulazak u reality program potresao je apsolutno cijelu zadrugu, pa tako su komentari bili. Da li će mi onim bivši dečko da vrati nju nazad ili neće i šta će sada se izdešava sada kada je on vanredno ušao u najgledaniji reality program Zadruga 7 elita. Kada je riječ o Maji Marinković, Janjušu i Anjeli, situacija se jako mnogo zakomplikovala, pa tako možemo čuti raznorazne uvrede sa obje strane. Šta će biti do samog kraja reality programa Zadruga 7 elita, to ćemo ostaviti na vremenu da saznamo i da ispratimo, a Vita Tarot kaže da bi ušao u reality program, da odbrani Maju, da bude tu za nju, jer ima mnogo zlobnih i pokvarenih ljudi u reality programu, kako je on i rekao u jednoj emisiji. Da li će on ući u reality program Elita, saznat ćemo uskoro.